I pozdrav youtuberi, dobrodošli na Team M Balkans YouTube kanal, danas igramo GTA 5. I evo nas ovde, sad smo mi online i igramo CEO. Nalazimo se u novom apartmanu ili zgradi, kako se već kaže. I moj tim je došao. Ovde je moja zgrada. Ovdje imamo sekretaricu. Da vidimo šta se sad dešava. Evo nas, polećemo sa helikopterom. Ovaj mod je neverovatan, ljudi, da znate. E, sad ovdje treba da skupljamo neke... A, što je to ovaj helikopter, ne može. Asistent. Aha, radimo za asistenta. Za asistenta, biramo koji ćemo tim, zeleni ili crveni, tako ja mislim da sam ja ovaj birao malo prije, odnosno ja sam izabrao zeleni tim. Evo sad ovo silazimo, polako, silazimo. Aha. Dobro. Treba poleti sa helikopterom. Ajde, jevim ti. Polećemo, brate. I evo. Krećemo sa helikopterom. Moramo da pomognemo ovom našem liku da... Ovaj... Jao, ne! Rokli smo zid. To nam ne valja. Moramo pomoći mu. Evo, policija juri, ali sad ćemo da vidimo. Sranje, jebika. Kasno se sjebao. Znači, ovo su misije neke, kako bi vam rekao, nisu kao heist misije. Hajde, dozvijemo jedno vozilo. Ovaj policajac me jebe. Sad ću da vidim kako ću. Idem da pomogim drugaru. Ovaj, danas je izašao ovaj novi update, pa sad ja ispitivam kako on funkcioniše. Idem sad da pomognem našem vozaču da dostavi robu i tako. Znači, treba da sletite sa helikopterom na onu zgradu da biste ušli u vašu kancelariju i onda... Počinju vaše timske misije i nema veze koji ste crew ili ko su vam prijatelji, vi jednostavno priključite se timu i idete ubijate ove likove iz igre. Mislim na policiju i na vojsku i gangstere. Idemo sada pomognem onim likovima, pa ćemo malo ovdje se slupamo, ali neka. Žurim, polako, žurim. Šet. Evo vidite kako se ulazi u kancelariju. Idete sa vašim timom. Ja sam onu misiju prešao malo pre, nisam snimio kako sam dostavio na kargo, ali nema veze. Evo vidite šta sve ima, kakvi apartmani, da imamo kupatilo. Aha, kupatilo.
mogu da pijem rum. Aj malo da popijem. Sad ne snima sa facecamom, povremeno snimam. Povremeno ne snimam. Evo vidite kako je to lepo. Pijem piće. Evo me sada, ljudi. Malo istražujemo ovaj naš CEO. Vidite kako je ovde ogledalo, pošto mi nije na very high podešeno, nego na high. Evo sad je noć, gledamo kroz teleskop. Ja mislim da se nalazimo u Maze Bank Arena ili Maze Bank, onoj velikoj zgradi što imaju u San Andreasu. U CEO organizaciji, ovde ima i crtači, to nije za nas. Ovde ima još neko piće, da vidimo ko je. Hajde, vidit ćemo, probat ćemo da vidimo kako je, kakvog je ukusa. Prelep je ovaj online update. Aha, ovo je bio viski, sad ćemo da vidimo. Aha, owner, pa kako ja da postanem owner? Jao, vidite šta se može. Hoću da slikamo u moju drugaricu. Aha, ne smijem da slikam u ovoj organizaciji. Hoću da sednem. Vidite šta su sve uradili nove animacije. Jao, čoveče. Vidite ovo, e. Vidite vi ovo. Čoveče. Ja sedim kao šef u organizaciji. Kako je moćno ovde cijela mapa Los Santos. Aha, moram da izađem iz moje organizacije. Kako bi ja mogao postati član da bi znati šta treba da ima velike pare i level? Evo nas, moja organizacija kreće dalje. Pogledajte kako je predivan grad u GTA Online-u. Mnogo je lepo ovo veče. Sada idemo mi da nastavimo svoje poslove. Evo, sad se nalazimo u ovoj ovde prostoriji. Da pogledamo čime sve možemo mi da trgujemo na crno. Sa pićem, sa ratlukom, sa cigaretama, sa nekim nepojma, sa televizorima, DVD-ima, iFrugit, odnosno iPhone, mobilnim telefonima, je pentica, velikim televizorima, još većim, šta se ovde nema, bog ti tvoj. Vidite ovu kancelariju, au. Vidite, mogu čak da sednem ovde, da vidimo šta još sve ima u update-u. Evo vidite kako je moćno je pentiži. Evo sad valjda izlazimo, zato što naš lider tako zahteva. I tako. Sada hoću da roknemo neke gangstere. Moj tim je ovde sa mnom. I moramo ovaj helikopter policijski da skinemo. Ajde mačko, skidaj se. Ošao je mi traje iz nadaljine. Idemo polako na sljedeći automobil. Mnogo je zabavan ovaj novi DLC. Mnogo, stvarno kažem. Jedan čekam kad izađe single player DLC. Evo, sad ćemo da roknemo ovaj auto. Gotov je. Sad malo policiju. Evo ga sljedeći.
Police. Gospođa Clerk. Da vidimo sad šta se dešava u ovoj organizaciji. Trump Towers, dobro. Ja sam to organizaciji, ne znam šta je meni potrebno da bi ja mogao da vršim poslove. Ali bi sigurno voleo da vidim Johnny-a ili Trevora. Jer radnja GTA Online-a je radnja pre GTA 5 priče. Fuck. Sad ja ovde čekam. Video sam. Aha. Evo seo sam. Uživamo. A ovo je bio prvi uvodni klip za novi update u GTA Online. Ukoliko vam se svidio ovaj klip, lajkujte, share i subscribe. I vidimo se u sljedećim klipovima. Ćao!